Da, evo poštovani prijatelji, dragi gledalci, nastavljamo jutarnji program i znate da svake srede, već smo vas na to navikli, otvaramo telefone naravno, ali pitanja ćemo uglavnom postavljati vašem i našem advokatu koji svake srede je ovdje sa nama, pa evo to čini i ovoga jutra. Igor Milosavljević, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, valja se. Evo da odmah kažemo da i jedan i drugi telefon mogu da budu otvoreni i pitanja za vas, ali evo nešto smo, dok se neko ne uključi, nešto smo diskutovali o Zakonu o javnom informisanju, pa evo imamo jedno od pitanja, da li ona je agencija koja prenese tuđu vest i uredno je potpiše da je izvor tuđe iz te agencije, da li može kasnije da snosi neku odgovornost radi nanošenja duševne boli onome koji je u tekstu? Pa ukoliko je u pitanju integralni tekst, znači bez komentara, bez da nije parafraziran, nego da je bukvalno citiran, naravno snosi odgovornost onaj koji je tu vest kao takvu objavio. Plasirao. Plasirao, tako. Dobro, svedoci smo, pogotovo u Beogradu vidimo da stalno nekoga tuži od novinara, agentskih kuća i tako dalje, tako da je to izgleda postalo moderno sada da se tuže agencije za razno razne stvari. Dobro, ili imamo sada možda nekog? Halo? Halo? Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Vladislav Han, ovdje čuli smo se pre par dana, pa baš sam uspio iz prve da vas dobijem. Odlično. Evo, izvolite. Problem, u stvari pitanje za advokata, problem sa elektrodistribucijom. Dobio sam od javnog izvršitelja utuženje za 2021. godinu u iznosu od 2550 dinara i neka još naknada, ukupno 5800 dinara da platim u roku od 8 dana. Plus toga, ako to uplatim, dolaze sudski izvršitelji, malo sam se zbunio. Dobro. Troškovi. Dolazi posle naplata javnog izvršitelja, njegovi troškovi. Oni nisu htjeli da mi kažu koliko su ti troškovi. Međutim, odem ja u elektrodistribuciju, kaže, vi ste utuženi za 2014. godinu, dug vam je oko 5000, a svi ostali troškovi izlaze 49.900. I opet sam utužen za 1218 dinara 2019. godine. Plus sad na sve to dolaze troškovi javnog izvršitelja, koje sve ovo može da iskoči preko 200.000, ja ne znam koji su troškovi, nisu htjeli da mi kažu, a ja sam u međuvremenu bio isključen 2018. godine zbog duga koji sam izmirio, napravio reprogram i sve izmirio. Odakle mi sad ovi troškovi i dug iz 2014. 19. 21. a u 21. nisam platio maj, jun i jul po 880 dinara i sad sam utužen i to mi izlazi negdje možda preko 100.000 za jedno, pa za drugo, pa za treće. Da, sve, da. Razumjeli smo, dakle, samo evo da ponovimo. Dakle, vi imate neko utuženje iz 2014. godine za 2000 dinara, pa iz 2019. za 1200 dinara, pa za ovo, i sve to kad se sabere, to je malo veća suma. Vi pitate šta biste mogli da pravno uradite i kako pravno, da se... Pravno, da li se mogu ja pozvati na zastarelost duga za 2014. godinu? Evo sada ćemo da čujemo. Ostanite uz Belami, izvolite. Može naravno da se pozove gospodin na zastarelost, ali zastarelost je prigovor. Znači, više puta smo pričali, neki ostanu nedorečeni od mojih kolega, ali zastarelost nije nešto što vi možete da potencirate i da pokrenete postupak da bi se ona kao takva utvrdila. Nego tek kada dođe do postupka pred izvršiteljem, odnosno u postupku izvršenja, pa stigne rešenje na koje postoji mogućnost prigovora, da se u prigovoru istakne zastarelost i ako je u pitanju tužba kao takva, da se u postupku parničnom pred sudom poziva onaj ko je tužen ili dužnik svejedno na zastarelost. Samo u tim slučaju. A ukoliko se propusti, to su sve prekluzivni rokovi kad pričamo o izvršnom postupku, što bi značilo da ukoliko vi propustite rok za prigovor, ne možete naknadno da koristite nijedno pravno sredstvo. A taj rok traje 8 dana? Tako. 8 dana od prijema? Od prijema.
rešenja od izvršitelja. Tako je. I još jednu stvar, ako mi dozvolite. Ranije je bio princip, dok nisu krenuli javni izvršitelji, ne primiš pravu kovertu i završi si problem. Međutim, sada, ukoliko dva puta pokušaju uručenje i dva puta ne uspeju, dostavlja se sudu, nadležnom sudu, koji to stavlja na oglasnu tablu, sad im elektronska tabla, ja se izvinjam, posle 8 dana smatra se, od isticanja na oglasnoj tabli, smatra se da je uručeno dužniku izvršnom i nastavlja se postupak izvršenja kao da je primio. Dakle, ako je naš gledalac iz Vladičinog Hana u roku podneo, on kaže da je dobio to nedavno, ako je sad u roku, da požuri i da učini prigovor da napravi, je li tako? Tako je, dovoljno je samo da se napiše jedna rečenica, znači u tim, jer dešava se i pravni centar ili mene da pozove ljudi i da kažu, e, znaš šta, danas mi je zadnji dan. I onda telefonom mu se objasni šta da napiše, da jedna rečenica je dovoljna kako bi ušao u parnični postupak. Kako glasi ta rečenica? Da ističe prigovor za zastarelost i potraživanje izvršnog poverioca u celini. Ili delimično, kako god. Dobro. Ili samo da ističe prigovor za zastarelost i potraživanje izvršnog poverioca. To je ta jedna rečenica. Dobro, ne znam da li smo pomogli našem gledalcu iz Vladičinog Hana, ali to je pravilo inače za sve one koji dobiju od izvršitelja, jer tako neki papir, odnosno kovertu plavu. Ili imamo nekog na drugoj liniji? Halo? Halo? Činilo mi se da imamo nekog, ali dobro. Uglavnom su ovi pozivi koje mi ovde imamo vezani jednim dobrim delom i za distribuciju i one probleme koje imaju naši sugrađani sa distribucijom. Kako dokazati tamo na sudu da neko nije neovlašćeno koristio struju jer je distribucija skinula aparat, odnosno merač, i ukinula struju zbog neovlašćenog korišćenja? Jel postoji način da se dokaže da neko nije krao struju kada dođete? U suštini je, ukoliko oni skinu strujomer i ukoliko su isekli, a često se dešava, znači dalekovod ili kako već kabli od bandere do strujomera koji je nekada tu bio namešten, ta osoba, mislim, neovlašćeno ne može nikako da koristi struju, nema odakle da je koristi. Ono što bih isto volio da napomenem sada, što se dešava, ukoliko radnici distribucije vide da komši pozajmili struju, dobro, ajde jedan što je ostao bez struje, to je razlog da i ovi drugi ostane bez struje. Dakle, zabranjeno je da komši da, kabel i ovaj koristi struju, iako je njemu tamo isključeno, je li tako? Pričam za kuću, drugo je da mu da kabel i da priključi mešalicu zato što čovjek gradi nešto u dvorištu, mislim. Da, ali govorimo, razumemo se. Dakle, ako je jednom domaćinstvu isključena struja, ovo drugo hoće da mu pomogne i da mu da struju, to je kažnjivo, odnosno zabranjeno. Tako je. I ostaće bez struje i ovaj koji pomoće. Može da i njemu isključi. Dobro. Halo, sada imamo nekog na liniji. Halo? Halo, dobro jutro. Hvala. Šta je? Da, advokat. Advokat? Jeste. Da. Ja bih vam čoveku preporučila da mu advokat preporuči najdeblji kanap da se obesi i toliko. To. I da upali kuću. Eto, to je to. Da s njima da može da se izađe na kraj. Ma to nije... Da, to nije rešenje. Pa rešenje, nema drugo. Treba se boriti. Jel vi imate neki problema sa... Da, da. A u kom smislu? Šta imate? Stara dugovanja. Stara dugovanja? Da. Pa je li imate struju? Ne. Skinuli su vam, jel? Da. I koliko dugo već nemate? Pa 5 godina. 5 godina? Da. Jeste pokušavali da dobro? Sve. Ne znam koja vrata nisam otvorila. I kod gradonačelnice. Ma ne znam više gde sam išla. I šta je na kraju? Ništa na kraju. I dalje sam bez struje i tako provodim praznike. I
mučim se i ne kupam se i sve ostalo dajem po komšilu da mi se pere veš. Tako živim, ja mislim da kuće bolje živim. Teško je živjeti bez struje, to znamo naravno, ali kako da vi ponovo dobijete struju, da li je to nemoguća misija, ne znam, ali nekada stvarno ljudima dođe preko glave, ali ovo što ste predložili prvo naravno da nije rešenje, evo vidite da ljudi imaju jako velike probleme sa strujom. Imaju, samo, ja bih da podsjetim, mislim da se o tome pričalo i u medijima, doduše ne nešto pompezno, to je bila neka, izvinjavam se, 2000 i, ne znam, 6-7 godina, moguće da grešim, za godinu dve, kada je distribucija utuživala za kompletan dug. Znači, radili su presek, na današnji dan ste dužni toliko, ispalo da je to bilo poprilično zastarelosti. I onda su neke kolege koje su radile u tadašnjem jugoistoku i Elektropančevo i tako dalje i tako dalje, dali predlog da se napravi presek godinu dana, da se sva potraživanja koje su starije od godinu dana izbrišu, sve ono što je mlađe, da kažem, od godinu dana, da se odmah utuži i da se više ne dozvoli dugovanje više od 2 do 3 meseca, već odmah posle toga se ide na utuženje. Znači da se ne dozvoli da neko može da duguje 5, 6, 7 godina, pa onda se to nagomila. I ide se na isključenje, čim ne platite par meseci, dođu ovi da isključe struju. Oni su konkretno imali blažu varijantu da se ide na utuženje. Na utuženje. Znači, mesec dana se istoleriše, sledeći mesec, ukoliko se ne plati, odmah se ide na utuženje. Zadnjih 12 meseci svi da budu, koji imaju naravno dug, da budu tuženi, sve preko 12 meseci da se izbriše i da se maltene krene od neke startne pozicije sa sasvim drugačijom poslovnom politikom u odnosu na poslovnu politiku koja je tada postojala, a koliko mogu da primetim, ni sada se nešto mnogo ne razlikuje, jako je došlo do transformacije. Da, i dalje su veliki problemi u tom elektroprivrednom sistemu, naravno. Halo! Dobro jutro! Dobro jutro! Pozdrav za vaše goste i za vas. Hvala. Htela bih da postavim jedno pitanje. Može. Pre 5-6 godina sam uzela kredit preko birova za samozapošljavanje. Dobro. I ja sam sve tamo nosila u birova, upotrebila sam te pare za mašine, bila skupa i sve to, ali nisam mogla da opstanem. I oni mene 2-3 puta tuži iz Beograda da vratim te pare i kamata. Kako da vratim, ja sam im dala papire, što sam kupila mašinu, ovo, ono, sve. I ne znam da li, šta će dalje da bude, da li to postoji da se izbriše pošto su ovke godine ili nešto za stari. Aha, dakle, još jednom, uzeli ste kredit za samozapošljavanje, kupili ste mašinu neku, koju ste mašinu? Jesam, 2000 evra koštala mašina za plastiku. Za plastiku i kasnije niste mogli taj kredit da vratite, je li tako? Nisam mogla sve da vratim. I ostao je jedan deo duga i oni su vas sada utužili za to. Pitate da li postoji mogućnost zastarevanja? Da. Evo sada ćemo čuti odgovor. Pa kad je to u pitanju, tu je zastarelost. Oni su verovatno išli na neosnovano obogaćenje na 10 godina. Dakle, apsolutna zastarelost, je li tako u njoj? Svih potraživanja je 10 godina. 10 godina. A šta ako neko podnese umeđu vremenu tužbu? Tužbu kako su je, jer to je najduži rok. Recimo, pozajmice zajmovi zastarevaju za 3 godine. Postoje kraći rokovi, 10 godina je taj neki opšti rok zastarelosti. Zavisi na šta su se oni pozvali u samoj tužbi koji su podneli protiv gospodina. Dobro. Halo? Halo? Imamo neko, da? Halo? Halo, dobro jutro. Dobro jutro, evo sada vas čujemo, izvolite. Ja sam u Kondomu. Jeste, izvolite. E, gospodine, evo sam da pitam ovog advokata ovdje, poznati. Evo sam dva pitanja da ga pitam. Može? Da ga čujete? Da, da, čujemo, izvolite. Ovako, ja imam kuću u selu Grkinje. Dobro. I tu će nam struje
1922. godine. 11. je isključena, 14. sam dobio odobrenje da priključim. Međutim, nisam mogu izrasti hrabova, sada oni mene jure da jem da ponovo pratim novi priključak. Da li su oni u Ljuteli? Da ja jedan priključak pratim jedna puta, pa da pratim drugi put. Zato oni mene nisu spužili za dugovanja, tako je to svoje dugovanja, oni znaju po pripropisi da ne može da uđeš ti u prijatelj posebne sudsko rešenje. A ovo gospodin od Romasa bi postavio pitanje koliko je danio naših građana od one demokrate štete što se daju u zastoru, u Čupri, u Zadaru. Ovo demokrata ja sam oni ga opcena postavila. E, gospodine, ja se izvinjam, ovo sam se uzbudio, ali ne mogu da shvatim da ja platim struju, da ja sad i ulica, sve ne smetno će dati u budućnosti. A tako ste čitali šta je sve bolje sa Zibusti gore u Beju građano. Gdje to radnika nisu odlazili na peto? Sad je se Zibusti, kada ti se građi. Ja sam pravio kuću još 72. godine. To je jedan od ambasad, ne znam i ja. Kao pa zadu prvi put. Dobro. Nešto smo razumeli, nešto i nismo. Da, ali ono što je gospodin rekao u samom početku javljanja, da je jednom platio priključak, bio je isključen, pa je platio priključak 2014. godine, iz zdravstvenih razloga nije mogao tada da to uradi. Sada, posle nekog protoka vremena, oni traže njemu da još jednom plati priključak kako bi se priključio. Da li je to moguće? Jeste, nažalost. Jeste? Da. I meni je strašno žao zbog toga što mi smo pokušavali da, to se zove narodna inicijativa, gde vi možete, ukoliko prikupite dovoljan broj potpisa, da pokrenete postupak za izmenu zakona pred Narodnom skupštinom Republike Srbije. Naravno, njima se da predlog, obrazloženi predlog. Predlagač ima prava da prisustvuje sednici kada se bude odlučivalo o tome. Ima prava na reč, ima prava na repliku i onda, naravno, poslanici glasaju za ili protiv toga. S obzirom na iskustvo u pravnom centru, otprilike, nijemo koncipirano ono što bi trebalo da se promeni, a da ne narušava generalno poslovanje EPS-a, finansijsko, ali da zaštiti potrošače ili kupce električne energije, kako god da nazovemo. Međutim, kada dođu ljudi sa problemom oko struje, mislim, tad kad smo to pokušali i pitamo hoćete da date podršku za to, pa ja ne bih da se mešam, pa ja ne bih da se petam. Znači, postoji mehanizam, zakonski mehanizam, regularan mehanizam, jer očigledno da mnogi zakoni koji nisu mnogo bitni i ne pogađaju ljude, malo, pa vi vidite da izglasuju neki amandman ili da ih menjaju na ovakav ili onakav način, uglavnom kozmetički, a ne suštinski. Ali ovo što jeste suštinski, što je bitno i što pogađa najviše jug Srbije, ali pogađa i tamo ka severu, taj zakon se nigde ne pominje, ni uredba. Ne pominje se ni to što vi imate elektroenergetski inspektorat u Ministarstvu energetike, da imate par zaposlenih ljudi, da vi kad se njima obratite, ja ne znam, preći da dođete do nekoga iz predsednika Ujedinjenih nacija nego što će dođete do inspektora za energetiku. A postoje tako? Pa postoje, njihov je posao da kontrolišu zakonitost rada i postupanju u konkretnim slučajima. Znači, ja sam se obraćao ne znam koliko puta njima prijavom da u nekim situacijama ljude koji su bili energetski povlašćeni ili zaštićeni kupci, znači nije smela ni se seče struje, da im je sečena struje. Znači, gde su bila u jednom, čovjek neće mi zameriti, naravno, pošto ne pominjem ime, dete koje je koristila aparat na struju. Dete koga održava u životu gde su njima isekli struju. Oni su njima isekli struju. Da, i mora je čovjek iz svoje kuće da ode da bude podstanar da bi moglo dete da funkcioniše. Da ostane u životu, jasno. Evo, još jedno i poslednje uključenje za ovaj deo jutarnjeg programa. Halo. Dobar dan.
Dobar dan. A mogu da pitam nešto u vezi struje? Da. Da li ima pravo distribucija da ti ukrade brojilo? Da distribucija ukrade brojilo? Da. Kako je, pa je li vama ukradeno brojilo? Bez zapisnik, bez ništa, skinuto brojilo i odneseno. Znači, došli su kod vas ispred kuće? U kuću, pred ispred kuće ne je brojilo. U kuću su došli, skinuli brojilo i ono. Koje je obrazloženje? Šta su... Kaže, nemaju oni, nemaju obrazloženje. Nemaju? Nemaju. Pa evo, sada ćemo da čujemo šta kaže advokat. Dobro, hvala. Da li je moguće da se to uradi? Pa oni su... Vidimo da je moguće. To vam kaže, ne, oni su dobili neki radni nalog. I morali su svoje vreme koje su proveli van... Da napiše da je bilo. Zgrade distribucije, da tako kaže, morali su da napišu zapisnik gde su bili, šta su radili i odakle im taj predmet to brojilo. Problem je u tome što ta brojila jesu u vlasništvu potrošača. Ali kada vi pokrenete sudski postupak i dobijete da treba da se vrati brojilo, prvo to brojilo i da vam vrate, vi ne može da ga montirate i da koristite struju jer ste isključeni. Ali sa druge strane, Zakon o obligacionim odnosima predviđa kad je u pitanju stvar koja ne može da se vrati, može da se nadomesti saobraznom stvari, znači koja odgovara u potpunosti onome što je uzeto, uništeno, otuđeno, kako god. Što bi drugim rečima konkretno značilo? Da vi dobijete presudu da uzmete svoje brojilo, da vam one lepo otvore vrata i da kažu izvolite pa ga nađete. Da. Vi najbolje znate kako izgleda. Ako ne, uzmite bilo koje, samo vi nama potpišite da ste uzeli i to je to. Dobro. Evo, ja bih pri kraju razgovora još jednom ponovio broj telefona vašeg pravnog centra, je li tako? 060-14-11180. Da podsjetimo one koji možda ne znaju da se vi nalazite u Tržnom centru Kalča. Tržni centar Kalča, lamela B, prvi sprat, lokal 43. I samo još jedna napomena, ako mi dozvolite, i još jedna molba. Napomena je, pošto sam krenuo da radim isto ovo i na Kosovu, tako da je najbolje kada ljudi zovu da za svaki slučaj pozovu na Viber, isti taj broj, naravno. Isti ovaj broj. Isti broj, samo na Viber. Jer ste možda... Jer sam u roamingu, tako da ne mogu da se javim. Da ne kažem u inostranstvu. Da, a što se tiče i u Nišu kad se pozove na Viber, meni je stalno uključen tako da ćemo se čuti ili da pošalju poruku. A molbu sam ja hteo malo pre, pa smo ušli u neki drugi razgovor. Kad ljudi nešto dobiju, apropo prigovora na rešenje, čim nešto dobiju, ja bih zaista zamolio da se istog dana čujemo, da bismo imali dovoljno vremena da se vidimo i da bismo imali dovoljno vremena da to što ćemo napisati, da to bude zaista napisano kako valja, a ne samo jedna rečenica kao što sam malo pre rekao. Ona jeste dovoljna, ali bolje da napravimo bukvalno... Sa punim obrazloženjem. Tako je. Dobro, hvala vam na gostovanju, kao i svake srede. Vidimo se za 7 dana, naravno. A mi u minut do 9, mislim da je režija spremila i nešto malo muzike, pre nego što vidimo i čujemo malo muzike i redovan blok EPP-a, ajmo da vidimo centar grada, da li se za pola sata šta promenilo, da li je, nije, sve veća i jača ova kišica i ove padavine, tako da, i ovo će biti ovako sve do 14 sati, a onda bi trebalo da nam se pojavi i sunce. Dobro. Idemo dakle na muziku, reklame, pa na goste koji su nam već... E, ja najavih sljedeće goste i oni su upravo i stigli u studiju 1 televizije Bela Mi. Ja ću ih sada sve redom predstaviti i pričat ćemo o jednoj lepoj, pa i da kažemo, aukcijskoj prodaji ili prodaji suvenira ili nešto što nam dolazi sad oko praznika. E, o svemu tome ćemo razgovarati sa Ivanom Mitić-Bošković, profesorka, dobro jutro, dobro nam došli, iz trgovinske škole, je li tako? Emilija Ilić, defektolog iz škole za osnovno i srednje obrazovanje Carica Jelena Niš, dobro jutro i vama. Dobro jutro. Kao i dve učenice iz trgovinske škole, Julija Dimitrijević i Emilija Ristić, i vama želim dobro jutro. Dobro jutro. I dobro nam došli. Pa evo, profesorka, da krenemo od vas. Vi ste nam ovdje doneli neke lepe rukotvorine, da tako kažem ovdje. I o tome ćemo govoriti, ali pravi razlog vašeg gostovanja je jedna lepa akcija koju imate, je li tako? Tako je.
Ovo je, da kažemo, već tradicija, mada zadnje dve godine smo pauzirali, svi znamo iz kojih razloga. Od 2014. godine naše dve škole sarađuju na ovoj manifestaciji prodajna izložba povezana kreativnošću. Saradnja dva učenička parlamenta, trgovinske škole i škole Carica Jelena, gde se učenici sa svih smerova trgovinske škole angažuju na ovoj prodajnoj izložbi, gde i prodajemo radove učenika škole Carica Jelena, koje one inače rade u svojim različitim radionicama. Ovde imate predmete iz tkačke i krojačke radionice. Da, takođe imate i ove lepe razglednice sa motivima grada Niša. Da. Tako da, ovo je sad tematska izložba, u pitanju je Uskrs. Tematska izložba, evo kada govorimo o tematskoj izložbi, evo ja sam dobio prvo uskršnje jaje, jako lepo, mekano, čudno. Ko je ovo napravio? To su upravo napravili učenici škole Carice Jelena u svojoj tkačkoj radionici. I ovo će biti na ovoj izložbi? Naravno. Naravno, ali bit će i ove krupnije, mislim, krupnije stvari. Razne asurice, ove krparice koje rade, šalove koje oni tamo rade. To je jako lepo i gotovo da je to svakome i potrebno, je tako? Svakome je potrebno i sve su unikatni radovi u pitanju koji su rađeni na razbojima, tkačkim razbojima. Nije ništa pleteno. Mislim, ove torbice jesu i ovaj novčanik, ne znam sad koliko se vidi, ali ima veoma, veoma interesantnih stvari, tako da pozivam sve. Ovo što ste donali jako lepo ovde izgleda, a ko zna šta će sve biti, je li tako? Jeste. Evo, teo sam, gospođa Emilija, da vas pitam, vi dolazite iz škole za osnovno i srednje obrazovanje Carica Jelena i kažete da ste partnerske škole na ovim nekim zajedničkim projektima i zadacima, pa da nam nešto kažete o tom partnerstvu i o samoj vašoj školi. Ja moram da kažem da sam prvo srećna što sam uopšte došla kod vas ovde posle dve godine. I evo, najzad naše dve škole posle dve godine je jedna pauza, ne našom voljom, ali evo, vraćamo se postepeno u jednu normalu, počinjemo, obnavljamo ono što smo zaboravili za ove dve godine. Naša dva učenička parlamenta su izuzetno uvek sarađivala, evo već je skoro deceniju, ali sve zahvaljujući izuzetnim organizacijskim sposobnostima naše koleginice, drage Ivane, i zahvaljujući učenicima iz naših radionica i srednje škole koji rade ove divne radove. Tako da je to jedna plodna saradnja gde mi radimo, a Ivana i njene učenice će to sve dekorisati kako treba u trgovinskoj školi. I nadam se da će naši dragi sugrađani, ako je kiša, ipak doći i posetiti ovu prodajnu izložbu. Da, samo da kažemo, to je, moram da ponovimo par puta, možda nas neko kasnije se uključi i tako dalje. Dakle, to se dešava sutra, je li tako? Da, sutra od 13 do 15.30 u maloj školi trgovinske škole Majakovskog broj 2. I otvoren je poziv za sve, je li tako? Naravno, svi zainteresovani mogu da dođu. Pojedinci, udruženja, slična, je li tako? Naravno, sve osnovne i srednje škole u gradu dobili su našu pozivnicu, pa mi očekujemo stvarno, svako je dobrodošao. Da, a recite mi sa tim tolikim silnim parama šta ćete poslije, je li to ide u neki učenički budžet? Ne, pošto je ovo, ajde, humanitarnog karaktera je, mi se angažujemo i trgovinska škola i učenici trgovinske škole i sve što ćemo tom prilikom prihod da ostvarimo vraća se školi Carice Jelena da bi oni mogli da nabave materijali i da nastave. Novi repromaterijal i da nastave sa tim radom. Dobro, evo ja bih sada pitao Emiliju Ristić. Emilija, reci nam nešto o... Dobro, izvini, ti si Emilija, da.
Važiće pitanje i za jedno i drugo isto. Reci nam nešto o sebi, učenik si trgovinske škole, koje je odeljenje, koji razred i aktivno učestvuješ u svemu. Nazvao sam smer komercijalista. Prijavila smo se za ovo, za humanitarnu suštini akciju. I šta ste vi od ovoga napravili ovdje? Mi nismo ništa, ali su učenici iz škole Carica Jelena pravili to. Dobro. A mi ih samo predstavljamo. Vi samo to predstavljate, jel' tako? I uzeli ste učešće na taj način u ovoj manifestaciji, jel' tako? Da. Dobro, a evo Juliju da pitamo. Julija, koji si ti razred? Drugi. Isto trgovinske škole? Da, isto komercijalista. Dobro. Kakva je tvoja funkcija i uloga u svemu ovome? Pa isto kao i Milina, došli smo ovdje da predstavljamo jednu humanitarnu akciju i eto, da učestvujemo, što je jako lepo. A je vas zaintrigiralo, vas dve, možda da nešto napravite, da nešto, možda uzmete neke igle u ruke ili neki razboj pa da nešto napravite? Ste razmišljali o tome? Jesmo. Dobro. Mi ćemo sigurno imati informaciju kako je to sutra bilo kod vas. Neko će nam poslati slike ili snimak pa ćemo da vidimo o čemu se radi. Ali, teo sam vas da pitam, zapravo već sam vas pitao da nam nešto kažete o vašoj školi. Da. Pa evo, ajte da čujemo u najkraće. Naša škola Carica Jelena ima osnovno i srednje obrazovanje. Da ukratko kažem da u osnovnom obrazovanju mi vršimo habilitaciju, rehabilitaciju, obrazovanje i vaspitanje dece sa smetnjama u razvoju. Dakle, jednostavno rečeno, ajde, u osnovnoj školi ih mi opismenimo. Deca znaju da čitaju, pišu, računaju. Prelaze u srednju školu, srednju zanatsku. Tada ih naučite i da prave ovakve stvari. Dakle, gde biraju određene, gde se upisuju određene obrazovne profile koje odgovaraju njihovim sposobnostima. Dakle, imamo određena područja rada i ako imam vremena da nabrojim koje, da, dobro. Imamo područje rada tekstilstvo i kožarstvo. Dobro. To je konfekcijski šivač i ručni tkač. Zatim mašinstvo i obrada metala bravar, lične usluge frizer i zahvaljujući velikoj požrtvovanosti naše direktorke Nataše Kaličanin, mi od ove godine imamo novi obrazovni profil, šumarstvo i obrada drveta, znači izrađivač drvene galanterije, to će biti septembre. To će mi biti potrebno, jer krenuo taj smer da radi ove godine? Ne od septembra, znači od ove godine, u stvari od naredne školske godine. Dobro, ti će nam biti potrebni koji rade šumarstvo. Dakle, decu u srednjoj školi osposobimo za život, da ne budu na teret države, već da sami budu korisni članovi društva. Da. Profesorka, jeste sami u ovome ili imate pomoć i kolega, koleginica? Naravno da imam pomoć i direktor moje škole Sreten Marković se izuzetno angažuje. Tu su koleginice ekonomskih predmeta, tako i naravno tu su kolege koji predaju smerovima aranžer u trgovini, što je jedan umetnički smer, tako da će svi učenici naše škole biti angažovani na ovoj izložbi. Aranžeri su tu koji su angažovani oko same postavke izložbe. Komercijalisti ovdje prisutni jesu angažovani oko promocije ovog projekta, dok će trgovinski tehničari i trgovci da rade na samoj prodaji za šta se inače i školuju. Ne znam da li znate, ali evo Narodne novine su objavile jedan tekst, Vaskršnji bazar u Tvrđavi od danas naredna 4 dana. Pa ne znam da li ste možda planirali da se tamo pojavite sa ovim vašim nekim stvarima u narednim danima? Pa verovatno... Imate mogućnost da znate da imate mogućnost da... Pa verovatno da su... Ako ostane nešto posle prodaje... Ja se nadam da neće ništa ostati. Da. Da. Teo sam samo da konstatujem da sva ova deca i vaša deca i vaša deca kada krenu ovo da rade ipak moraju da imaju tu dozu umetnosti malo kod sebe i da budu talentovane, tako? Da. I da vi prepoznate na kraju krajeva tu talentovanu decu i da ih
po znacima navoda, iskoristite za ovako lepe stvari. Hoće li vam biti običaj i praksa da se pojavljujete i na nekim drugim izložbama, eventualno nekim... Pa, da vam kažem nešto, ja se nadam da ćemo mi da nastavimo sa ovim. Mi smo ranijih godina dva puta godišnje radili povezani kreativnošću i tematski, znači pred Uskrs i pred Novu godinu. Tako da mislim da ćemo tu tradiciju nastaviti. Ono što je bila neka ideja, samo ne znam, tu nam je potrebna i pomoć grada, da imamo neki lokal u gradu gde će naši učenici da obavljaju praksu i da rade, a gde ćemo prodavati upravo proizvode. E pa znate šta, ne znam da opet da li ste čuli, u Tvrđavi su namenjeni neki lokali i prostorije. Grad je zapravo planirao da upravo da ovakvim udruženjima, školama, zanatlijama, gde će oni moći tu u jednom lepom ambijentu da stvaraju i da izlažu svoje stvari. Da, to je nešto od skoro. To je od skoro, jeste informacija. Jutro smo imali, gradonačelnica je to izjavila za našu televiziju. Da, jeste. Pa, ništa. Tako da bi to možda bilo lepo. Obratit ćemo se mi gradu za to. Da. Dobro, mi ćemo svakako doći sutra da obiđemo vašu prodajnu izložbu, da ponovimo još jednom, dakle sutra od 13 do 15.30. Mala sala Trgovinske škole, ulica Majkovskog. Pa da se vidimo tamo. Svi su dobrodošli. Da, hvala. Dobro, hvala vam, dečice, želim vam puno uspeha sutra, pa se vidimo sa rezultatima rada, je li tako? Hvala i vam. Dobro, a mi u 9 sati i 18 minuta do pola 10, kada nam idu redovne reklame i poslednje za ovo jutro, gledamo ekskluzivni intervju ministra Novice Tončeva, koji je juče bio u našem gradu, bio je oko podele sredstava za nedovoljno razvijena područja, a mi smo iskoristili taj njegov boravak i priliku da ga pitamo još neke stvari vezano za izbore koji su bili, za period koji je posle izbora, pa evo sve to u narednih 10-12 minuta otprilike.